Savremeni međunarodni odnosi Rusije i Srbije bile su teme predavanja koje ruski ambasador Aleksandar Konuzin održao u Institutu za međunarodnu politiku i privredu. Nezaobilazna tema bila je Kosovo. Rusija se, kao i Srbija, zalaže da se taj problem rešava u okviru međunarodnog prava. Kako mi razumemo, pregovore budu prodolžene. Kako mi razumemo, pregovore će biti nastavljene. Rusija bude podržavati srpske podhode. A Rusija će podržavati srpski stav. Diplomate koji su bile pozvane da učestvuju na ovom skupu skrenule su pažnju ruskom ambasadoru i organizatoru da nisu mogli da prate izlaganje jer je prevod bio samo na srpskom. The text of this intervention will be laid out on... Govor će biti objavljen na sajtu ruske ambasade, ali će biti na ruskom i na srpskom jeziku. Molim vas, naučite srpski ili ruski. In Russian and in Serbian. Please learn Serbian or Russian. I kako ambasadori nisu mogli da učestvuju u diskusiji, pitanje su postavljali novinari. Organizatoru pitanje vezane za Kosovo nisu smetala, ali su protestovali kada je postavljeno pitanje oko istupa Konuzina na Beogradskom bezbednostnom forumu. Thank you. Evo možete, ako ambasador da ozvoli. Evo, ja verujem da će ambasador Konuzin odgovoriti na to pitanje. Ja sam razumeo vaše pitanje. Ja viskazal na konferenciji то, что мне казалось правильным. Оно, что сам смотрел за исправным. И больше я возвращаться к этому вопросу пока не хочу. И засада не бих желел, да се поново вратим овом питанју. Конузин је навео да нема информације о томе да ли ће руски премијер Владимир Путин ускоро посетити Србију.